jedan od problema kod nas, u stvari to je veliki, veliki problem, jeste naša perspektiva stvari. Naš pogled na probleme, naš pogled na rješenja. To je ono u čemu se mi ne slažemo. Ja smatram da je pričanje o Bogu, o veri, o ljubavi i nadi sada najbitnija stvar koja postoji. Ne pričanje o 5G mreži, ne pričanje o zaprašivanjima, o ovome, onome i tako dalje, nego pričanje o dobru. Mnogi su se potrudili da pričaju o zlu. A to, meni kažu ljudi, ne priča, kao ja sve vrijeme pričam. Ja sve vrijeme pričam da postanete jači, da izdržite iskušenja koje će vi jača biti, koje će veće biti. Zamislite, braće i sestre, da im uzmete krst svoj i da hodite i drugi vam govore baci taj krst. Nemoj da ga nosiš, šta će ti to? Ti držiš svoj krst. Onda krene na tako da ti potkupljuje. Ajde, evo, daj ti meni krst, evo ja ću tebi da dam grumen zlata, evo ja ću ti dam kola, evo ja ću da ti dam. Da ću ti život, da ću ti kuću u inostranstvu, da ću ti ne znam ja šta. Ti mi daj taj krst. To je prva stepenica. Prva stepenica je dakle kad krenu da ti govore, ma šta će ti to, kakva vera, kakav Bog, kakva crkva, kakvi popovi, kakve liturgije, ma ne treba ti to u životu. I tu mnogo pade. Onda neko krene ti daje, da ti nudi nešto u zamenu za taj krst. Naravno, ljudi računaju što bi ja sebe mučio i sastradavao i razapinio kad mogu da živim lepo. A ja, ako budem imao pare, ja ću da dam i drugima. Eto, opet našo neko prodanje izgovor. Naravno, te pare što je uzo stisuje, ne da nikako drugima. I postoje paranoično da svi drugi gledaju ga kroz pare, da niko, i tako. Znate kako to već ide. Onda ideš dalje, onda krenu da te biju. Da te maltretiraju. I kaže, ostavi krst i prestaćemo. A ti dalje držiš svoj krst. Retko ko stigne do tog nivoa, da drži svoj krst, da te proganje, da te tuku, a Gospod nam govori da je to prosto mora da se desi, da moramo proći tim putem, da je naš put vaskrsenja mora da prođe kroz put krsta i stradanja. I zamisli neko dođe i ovako uzme krst i baci ti u Minsko polje. U Minsko polje i kaže, idi po njega. Koliko nas zaista bi zakoračilo kroz to Minsko polje da ode po taj krst? Koliko bi zaista naša vera bila? Ono što sam pričao u Africi, da pred vas izađe 500 ljudi da ih krstite u reci. I sad ti kao sveštenik ili kao propovednik ili kao hrišćanin koji propovedaš veru, pazi, ti si došao u to selo gde su bili divljaci. I ti njima pričaš o veri, o živoj veri, pričaš njima o živome Bogu, pričaš im o ljubavi, pričaš da vera sve pobeđuje, da čovjek sa verom sve može, da ne treba ničega da se plaši, da se boji. I posle nedelju dana tvojeg besedovanja, Duh Sveti kroz tebe govori, prilazi poglavica i kaže, krstit ćemo se svi tamo u reci. I vi prolazite pored reke i u reci vidiš na stotine krokodila, nilskih konja, zmija i svega onog što sam ja video da zaista u reci ima. To su ogromne životinje, zveri koji ubijaju na stotine hiljade ljudi. Jednog krokodila kojeg sam video u Africi, recimo Godzilla su ga nazvali, pojeo je oko 800 ljudi i oko 3000 krava. To je jedan, tamo je bilo na blizu 1000 krokodila koji su pojeli neke desetine, neke stotine ljudi, dece i tako dalje, onda ih uhvate i tu i donesu. To je nečija realnost, upravo sada dok pričamo, neki ljudi ginu, povede ih neka divlja zver tamo. I ti sad bledi, čovek koji pričaš o veri, pričaš o Hristu, treba da zagaziš u tu vodu i onda da ljudi dolaze i da ti i vidiš krokodil ti se približava i ti strčiš i pogledneš, kaže ljudi, batalite to, dajte da vas polijem s nečim i sve to. I pljuneš na svu svoju besedu, na svu svoju propoved, pljuneš na sve to. E, otprilike smo negde mi tu u veri na rečima, a ne na delima, dogod ne mora ništa da se traži od nas,
mi ćemo da budemo vernici, mi ćemo biti hrišćani. E zato mi vama stalno govorimo da idete u crkvu, da se jačate porodično, pojedinačno, da se zajedno jačamo, da će doći teška vremena, a mi nećemo biti spremni. Mi nećemo biti spremni. U inostranstvu su zatvorili crkve, jutros mi je pisao naš brat Miroslav iz Australije, pozdravljam ga ovim putem, i kaže da su crkve zatvorene u Australiji, da ne mogu da idu tamo, ali kažem, bez obzira na to, mi idemo, za sad nas nisu dirali, ali mi ne odstupamo od liturgije. Ima onih koji neće da idu na liturgiju, koji su uplašili, ima onih koji odlaze na liturgiju. U mnogim zemljama nemaju takvu slobodu, nego je sve zatvoreno. Čisto te podsjeća da si gost. Ovdje kod nas, zna se prošle godine kako je bilo. Sad ne možemo da pravimo se da se nije tako desilo. Desilo se, mnogi crkve su bile zatvorene. Naši policajci su išli provjeravali da li u crkvi ima više od 5 ljudi. Pa su prozivali crkve u kojoj, gde su ljudi odlazili da se pričešćuju. I ti policajci su stanovnici ovoga mesta, svetog mesta, ove svete države naše Srbije. I oni slave slavu, i oni krste decu, i na kraju. Dakle, dođe trenutak da se proveri svačija vera. Što mi moramo da uzmemo da kažemo, aha, čekaj, si ti proveravao i tužio tamo ko je išao da se pričešćuje na liturgiji, jesi, od danas više sveštenik nema, ti uđi u kuću. Nema da slaviš slavu, nema. Kako to? Pa šta, kako to? Čekaj, kako misliš ti da budeš domaćin, da slaviš slavu, a da vamo predaješ, ne znam, goniteljima crkve, predaješ svoju braću i sestre. Kako ti to misliš da to može? Kako misliš da možda pljuješ sveštenika, a vamo očekuješ ga da dođe u tvoju kuću i da ti sveti vodicu ili da ti blagoslovi dom i sve to? Kako to misliš da to može? Znači, moramo da se mi uozbiljimo, da shvatimo, da naučimo. Čuvaj sam.